Dobro jutro, ljudi. Evo na nekom istovaru sam, tu sam ispavao. Krenuli su sada mi istovaraju. Nadam se da će jako brzo. Ja sam još sinoć stao na vratima, pošto poznajem ovu kompaniju. Inače sam u Hopkinsville, Kentucky. I jako je dobra kompanija. Tu istovaram stalno. Znači, čim dođem, odmah kad otvore, žena dođe kao, tu ti je toalet, imaš ovamo kafu, hoćeš da doručkuješ nešto. Znači, to što u nijednoj kompaniji nisam doživeo za ovih 10 godina. Znači, da ti nude doručak, ljudi. Mislim, stvarno, respekt. Upalio sam jutros kamion, malo je bilo hladno. U minus je bila temperatura. A evo sad ću da uradim i pre-trip. Pre-trip inspekciju nekada sam to, kad sam bio mlađi vozač, stalnije radio. Sad eto tako, 2-3 dana. Mislim, gume stalno proveravam. Ali ovo u 2-3-4 dana, kako kad se setim, sve ostalo drugo. A tražim čekić, ne mogu da nađem čekić. Ljudi, trenutno ne mogu da nađem čekić da isproveravam gume. To ću posle na truck stopu. Inače bi trebao da merim, da izmerim gume, da budu 100 PSI, ali to radim pošteno jednom u dve nedelje, 2-3. Inače, inače, ranije sam radio stalno, ali nema potrebe. Kad udarite čekićem gumu, tačno se vidi da li je mekše ili nije. I onda, stvarno nema potrebe da se to... Brate, kako ste vi glupo to uradili, ne mogu da verujem. Vidi, vidi. Bravo, be. Bravo za inženjera Kaskadije, bravo. Znači, koliko je glupo to, koliko je to lepše na Volvo odrađeno. Više puta me pitaju Volvo ili Kaskadija. Volvo, pa 15 prazna mesta, pa sve ostalo. Ako mene pitate. Po svemu. Antifriz imamo pun. Ovo je za servo, na maksimumu je ulje. Još nije sleglo ulje, sad sam ugasio motor. Tako da to su to neke osnovne stvari koje pogledamo tu malo oko motora, da nije nešto čudno, da nešto ne curi. Gume isproveravamo. Kočnice. Kočnice su mi nove. Tako da nema brige za kočnice. Inače to vozači, kao vozači, Amerikanci pogotovo i ovi drugi, to nikad ne rade. Nikad neće da ti otvore haubu. Inače tu može da se vidi nekad preventivno kvar, pa bolje da platite nešto 100, 200, 300 dolara nego na putu da vas košta 1000, 2, 3. Jel na putu vas deru. Kad budu došli na putu, na primjer ako vam crkne guma na putu, guma je ova prednja oko 450 dolara, na putu da vam donesu i da vam ugrade oko 1300 dolara, 1400. Tako da, primjer za gumu, ali možete još tu mnogo stvari da vidite, da su u redu, da li nisu. Kakvo lepo jutro, inače 0 stepeni, ali baš lepo izgleda. Ljudi, završio sam istovar jako brzo. Evo idem da mrdnem na truck stop. Malo pre sam vam pomenuo Freightliner i Volvo. I rekao sam za Volvo, Volvo pa 15 mesta pa sve ostalo. Mnogi će sada kažu kakav Volvo, Freightliner, Kenworth, Mack, ludilo.
ali ljudi, svako ima svoje nešto. Ja sam vozio 9 godine Volvo i godinu dana sve ostale druge kamione. Moje mišljenje je da je Volvo, ono, odskače od svega toga. Mislim, ima i Freightliner svoje prednosti, dosta bolji motor, dosta bolji DF sistem odrađen, ovaj, što pročišćava ovaj izduvne gasove i to. Kod Volvoa mnogo to baguje, mnogo se kvari, stalno se kvari, na novim kamionima se kvari. Dok kod Freightlinera je to super odrađeno. I jeftini su dosta delovi, svud po Americi možete da stanete Freightlinerom, da ga popravite na svakom track stopu. Dok kod Volvoa nije baš tako, mora u ovlašćenom dileru, jako ređe ljudi rade Volvoa nego Freightlinera. E sad, drugo, moje je bio 2013. godište, ovaj 2015. Unutra neću ni da upoređujem, jer je moj kamion za ovaj bio Ferrari unutra, bukvalno. Drugo, kad ostavite kamion da vam radi noću, Volvo bukvalno ne čujete. Da, Volvo koji ima Volvo motor, D13 motor. Ima Volvo i gde ubacuju Cummins motora i američki motori. Oni se znatno su, ono, bučni. Neko njih više voli, neko voli Volvo više. Ja sam imao i taj kamion. Moj prvi kamion je bio sa Cummins motorom, ovaj Volvo. I šta ja znam, dobro sam ja prošao s njim, ali nisam baš bio neki ljubitelj tog Cummins motora. Dosta je bučni. Na primjer, Volvo kad vam radi, kad stoji u mestu, kao auto neki, ne čuje se, bukvalno se ne čuje. Dok kod sve ostale druge kamione prnči, trese, ludilo. Opet će sad tu dole da se jave ljubitelji Freightlinera, nije baš tako, uzmi novi Freightliner, isti đavo i novi Freightliner je bučni, trese više. Kad uđe u brdo, na primjer, Freightliner, a on se uplaši od brda, znači par puta sam išao uz brdo sa 15 tona, sam išao uz veliko brdo Freightlinerom, 20 jedva izađem gore, dok Volvo u takvo brdo sa 20 tona, kad sam puno, ono, 20-22 tone, ja brate završim brdo sa 35-40. Tako da i tu je velika razlika što se toga tiče, što se snage tiče. E, jedino prednost koju ima, to je potrošnja. Znači, potrošnja je znatno bolja na Freightlinerima. I to mnogo znači, to baš znači. To vam na mesečnom nivou, ako radite 4 nedelje, možda bude 500 do 1000 dolara razlika, što nije uopšte zanemarujuće, ali ja kažem, eto sad kad bi, ono, ja tražim i dalje kamion da kupim, gledam šta ću, ne kupujem i iskreno zbog ovog marketa, ali Freightliner bi kupio, ali ne bi bio srećan, ali mora da se gleda posao, a ne baš da uzmete kamion koji će da vas, nemam pojma, da bude lep, da bude sve, ali da trošite više pare u njega. Mora jedno i druga da se iskalkuliše. Mislim, Volvo mi je prvenstveno, ja gledam Volvo, ali ako naleti nešto od kaskadije da se meni sviđa i da to bude okej, bit će to bez problema i kaskadija. Tako da, to su vam ukratko neke razlike između. Ovo je Kenworth i to ne bi stvarno da komentarišem, to sam najmanje vozio ovo i nisam zadovoljan, vozio sam skoro 2015-16 sam vozio nov Kenworth T680, koji brutalno izgleda i unutra i napolju. Display ima ovde, znači baš brutalno izgleda. Vi ga vozite, plastike vam otpadaju, udaraju vas u glavu i slično to. Mislim, plastike su, ono, China, made in China. Znači, ljudi, Volvo pa sve ostalo. Ljudi, parkirali smo mašinu, idemo na neki doručak.
A na nekom malom track stopu sam, ne znam koliko me čujete, ove prnče, ovi old school kamioni, što ih ja baš i ne volim. Kako li ljudi spavaju kad im radi taj kamion, nije mi jasno, brate. Meni ovdje nije dobro. Slušaj. Znači, katastrofa, brate. On je pustio onaj engine brake, onaj da sam koči motor. Znači, brate, probudite na 2 km, brate. Baš je bez veze. E, brate, ovo je upaljen mali. Ili se meni ne vozim. Imamo da vidimo šta ovdje ima za doručak. Ovo je neki mali track stop. Se provlačimo ovdje. Sad će vidimo koje ima za doručak. Cipaju gorivo stiglo. Ne znam šta ima, lepo izgleda track stop. Burazer neki se uvuku. Gužva na track stopu gore. Ciii, nema ništa interesantno. Baš nema ništa zanimljivo. Ništa neću da uzimam, ljudi. Imam nešto u kamion da sprejem, imam neke salate, krastavci, imam pire. Ništa nema zanimljivo. Pez! I tako, ljudi, evo krenuo sam da vozim, sve super. 550 milija imam da vozim. Taman cela smena, otprilike manje više. I malo su me zadržali na utovaru, tamo ovamo. Reku ništa, vozim straight i to je to, da bi stigo večeras da to sredim, da budem za sutra spreman. I otprilike se desi ovako nešto. Ne znam šta je tačno, sad ću da izađem napolje da vidim. Već sam ovde nekih 40-45 minuta. Ne mrdam u mjestu, smo uopšte ne mrdamo ni metar. S obzirom da su prošla vatrogasna kola, dve ambulante i 6-7 automobila policije, verovatno se nešto desilo veliko i ne mislim da ćemo baš brzo odavde da krenemo. Sad ću da izađem napolje da vidim šta se dešava. Neka je velika saobraćajka. Evo, ja tu trebam da se isključim. Znači, na samom egzitu gde ja trebam da se isključim, tu se desilo. Znači, bukvalno još 300 metara hvatam isključenje i to se dešava. Da li je moguće? Da li je moguće? Sve je moguće. Evo i s ove strane. Znači, ceo autoput je blokiran. Ništa, idem da ležim u kamionu, šta ću? Ako budem stigao, stigao sam, ako ne. To je to, ljudi. Kako me nervira sve ovo. Sat vreme, kasnije, ljudi, dalje sam tu. Nismo ni mrdnuli, mrtav sam, gladan. Bukvalno tražim nešto po kamionu šta ima da se jede i najnormalnije što sam našao. Šta je ovo, bre? Pire. Podgreo sam ga sad. I krstavčić. Dovoljno je. Izvinite za ovo. Nisam izbacio dva dana kantu. Ne kreće i dalje ništa. Sad ću da jedem i moram da legnem tu, šta ću da odmaram. Evo, posle nekih nepunih 2 sata
sat i 50 minuta tačnije, krećemo polako. Sad ćemo da vidimo da li se vidi šta se desilo tu tačno, šta nije. Znači da me pustite burazeri da upadnem ili ne. Pustio me burke da upadnem. Izvinite za prljavu šofer šajbnu, kao i uvek prljava je, šta da ne. Zezno sam se, nije ovo isključenje prvo bilo, na drugom se ovdje isključujem, isključenje za 0.7. Mislio sam da je ovo sljedeće, ali malo sam se prešao. Tako da ljudi, hvala vam za 2600 subscribera, za ono jako kratko vreme, iskreno, nisam se nadao. Vidim da ono 80% ljudi koji gledaju nije subscribe-ovano. Ako možete, kliknite ono crveno tamo, klik klik, puno bi mi značilo. A vama, a vas ništa ne košta. Tako da, odo smo ljudi za Michigan. Javljam se kad stignemo na istor, idem straight direktno gore. Imam još nekih 354 milje. Ljudi, 2 ujutru je, stigao sam, evo ti, ostalo mi je 22 minuta za vožnju samo, znači sve sam vreme potrošio. Šta je dobro što sam u Detroitu, u gradu gde slabo ima truck stopova i sve to, a našao sam parking, ja ovdje istovaram u ovoj kompaniji tu, evo gde sam našao parking, preko puta ima za par kamiona. I tu sam stao, tako da sutra kad dobijem sate, idem tu da istovarim i to je to. Laku noć. Dobro jutro, dobri ljudi. Iako neće da mi istovari ova kompanija, ja sam opet nasmejan. Evo me tu, jedini kamion. Znači, jutros gde sam ovde, to jest gde sam sad i gde sam stao da spavam noćas, nije dobro šta sam sve vidio jutros ovde. Baš nije dobro. Ali nemam de, moram. Neće da mi istovari kompanija, nešto nema. Nema me tamo u sistemu. Šta radim, brate, tu stojim. Čekam da mi nađu neku alternativu, neku drugu. Drugi neki istovar ili šta god. Na drugom mjestu da istovarim ili... Nemam pojma, evo već je skoro 10 sati. Ljudi, došao sam nešto kao da kupim ovdje da jedem. Pogledajte ovo, ova stakla na gdje je kasa, kad je to tako obezbeđeno sa ova stakla. Znači da je kvalitetno mjesto ovdje. Negdje ću da pobegnem garantovano odavde, ne bi ovdje više da ostajem. Šta sam sve vidio za kratko vreme. Jedan pravi geto. Tako da ću sad da palim kamion, pošto ovi neće definitivno da me istovare i sad traže alternativu neku za drugi istovar. Idem odavde, negdje ću da mrdnem, imam na 10 milja neki truck stop i tu ću da čekam da vidim šta će da se desi danas. Inače ovih dana samo neki, a valjda mora to tako. Bip. Ćao drugari, do sljedećeg vloga.